Pozdrav ljudi i dobrodošli na moj novi kanal Minecraft TV. Odlučio sam da vam u ovoj epizodi, u ovom tutorialu pokažem nešto o photoshopu i čisto ovako da uradimo neku sliku u photoshopu. Pa ćemo da krenemo da radimo. Ući ćemo u Photoshop CS5 i samo ima da napišemo, znači, Minecraft TV i da, samo da kopiramo, copy, neće se prebaciti ljudi, šta je to, šta je tu je. Kada se za tebi srećom, za tebi rijekao. Gdje ono kada produžim? Tako sada to nije uopšte bitno. Bitno da mi ovako napišemo ogromnim slovima urke. I druge boje da stavimo, to ide mask. Ovo nikad nisam teško da vidu. Ne, to su boje. 30 ostavim. To 100% color. Boju ću stavim black. Ili ovako crvena. Ne, black, crna, okej. Šta radim? Okej. To je to, znači 30. Samo kad bismo povećali na 36. Urke. A onda će se stane. Neće ostane više ni za 30. Urke. TV. Aha, znam što ću. Urke. TV. Eto ga. Urke TV. Samo kad bismo mogli. Mislim što da ne možemo. Da se više sam da hlabi, ne tako nego već ovo. Znači sada zamišljam da oh shit, ovo ne valja. Mislim, ajde neku ulitak ko neka bela traka, ali zezam se. Minecraft TV, no, mislim što sada napišem. Napišemo bijeli, ovako neki black, board slovima, velcome. Osmano slovno da će velcome. Ovako dugo došli izmene. Tako neka bude. I da ću ovako veliko, dobro. Sad tako na crveno, okej. I što vam sad postavljam samo stavljamo sliku. Idemo u file, save as, znači saveujemo je folder
koji hoćete vi i ovdje sad stavite Photoshop, stavite ovo JPEG, tako. I bit će imagis.jpg, kliknite save, ok, sada vidite no, i tako, sledite slike, slobodno, oh shit, nema mi videa, čekajte, oh shit, nisam dobro, čekajte, evo kada. Vidim sad je program za snimanje, za slikanje, znači povećamo ovako. Sliku i sada slikam i onda tako, ali ne veze, kako je tako je. I kad bi sad samo je ta slika još mogla da se ubaci na Google, ja ću to već sve da lepo da sredim, da ubacim i tako to. I još jedan put sa vama je Tekkit TV i da. I što sam još htjela da vam kažem, da ćemo odmah sutra da krenemo, ja i moj drug Vasilije, da krenemo da snimamo Minecraft tutoriale u dvoje. Samo to sam isto htjela da vam kažem i to je to, pozdrav!